Društvo, danas ćemo probati da upecamo nekog šarana na hleb. Pecamo na plovak pa da vidimo da li je šaran voljan da se druži danas sa nama. Ajde, plovče, ispravi se. Znači, u pitanju je jezersko pecanje. Pecamo u jednom zalivu jezerskom. Dubina je poprilično mala. Opa! Tu je riba, vidim po plovku. Uf. Danak ni iskustvu. Vidi se da nisam iskusni šaranđija. Znači, dubina je poprilično mala, ali mislim da se tu krije neka lepa riba zbog mnogo loma u vodi. Težak je teren, ali gde je takav teren, tu ima i riba po pravilu. Evo. Tu je. Ajde, mališa, moram da mu otpustim još malo, da mogu ga ubacim na redu. Ajde da ga oslobodimo, da ga pustimo se brani sa slobode. Smiri se mali. Uzrako prilično lepo, ne bi se otkačio za tri života. Ajde da ga oslobodimo prvo najlona. Pa ćemo onda ih kleštima od udice. Smiri se. Idemo dalje. Da vidimo šta je sledeće. Uzeću manje hleba ovaj put. Možda će da udari pre. Šta će reći? Lepo smo počeli ovo pecanje, od mene na početku udario šaran. Da vidimo hoće li se tako i nastaviti. Deluje mi kao da čapa nešto sitno. Hmm.
pa ću zabaciti ispod grane tamo. Mislim da je tamo neko jato lepo, čim je tako brzo udari. Možda i ovdje bude nešto. Ovo je sad baš previše blizu. Okej. Ovak nam leži, nema dovoljno dubine očigledno da bi stajao, ali nije to problem kad nisu sitne ribe. Mislim, za šarana je ovo sitno, ali ovaj kad nisu neki kederi, pročita se lepo i ovako ispravi on plovak i vidi se lepo. Približava vetar, približi plovak, morat ću opet da zabacim ispod one grane što preprečuje kanal, ispod nje verujem da je najbolja akcija. Ovdje da vadim, previše sam blizu, a da ode i pa ode i hleb, mesimo, znači hleb mesimo prstima, pravimo kuglu kao bojilu malu i to stavljamo na udicu. Ovo mora biti riba. Ovdje ako ne udari šaran, to je njegova sramota. Bacio sam u kuhinju, bukvalno. Pojačava kišica, sad nisam iskusni šaranđija pa ne znam da li je to dobro ili loše za rad šarana, ali vreme će pokazati.
moram da vadim da ne ode iza ovog drveta. Pravam ovde pravo skroz. Tu još nisam bacao. Opa, tu, hajde. Vidjela sam ga našao. Čapno je. Zabacujemo da vidimo ovde šta će kaže. Ajoj, kakav zabače. Ajoj, kakav zabače. Kakav je ovo zabače, ljudi moji. Od ovoga ja mislim da nije moglo bolje. Tim što postoji mogućnost da sam na nekoj grani koja je ispod vode, ali evo šalan je uzeo, nisam uspeo ga izvadim ni da ga zakačim. Skinemo još sa ovog belog hleba šta ima sredine, pa ćemo koristiti ražene, zdraviju verziju. Šta će kaš sad, malo veći mamac nego prošli put. Na isto mesto zabačeno, savršeno, još dunuo vetar i bacio plovak još dalje, mamac sve ukupno odvukao, odgurao tačnije. Postoji mogućnost da će biti brzo akcije ovde. S tim što ovde nemam taj luksus da ga puštam nešto puno da nosi. Ako udari, jer vrlo puno kačanja ima na tom delu. Opa, tu je. Ajde, mališa. Opa, ajde, tu je, evo ga, tu je. Polomio nam je plovak. Ali evo, uhvatili smo i njega i plovak. Evo ga.
problematika skinuti udicu. Glada neće, dobro je. Gledajte vi ovu lepotu. Prelepša. Prelepša. Ajde mali, vidimo se. Ajde, ajde. Ajde, možeš ti to. Idemo jako. Sad ću vidjeti šta mogu da uradim po pitanju plovka. Da li može se popravi brzinski, ako ne, onda ćemo nastaviti video nakon popravki. Samo sekundu da vidimo gdje je udica, gdje je ostatak najlona. Aha, dobro. Kako se ona mešta? Dobro. Iskoristit ćemo lešta i mislim da može se namestiti. Mislim da je samo spalo, a da nije pokidano. Strašno, sad koristimo roženi hleb jer nemamo više običnog, da vidimo da li voli ovu zdraviju verziju da jede.